Ostrženje, šefe. Šta kažete na ovo? Samo jedan policajac, robot, može da zameni desetine detektiva. Samo što meni ne treba nikakva zamena. Nikakva. A sada mi pade na pamet jedna mogućnost. Poručniče Šrafiću, odmah doverite poručnika Draguljčeta. Odmah. Draguljče, upoznaj se sa poručnikom Šrafićem. Obojca ćete raditi na jednom slučaju i onaj koji prvi privede kriminalca dobit će posao. Šefe, fantom je već počeo da operiše u jednom kraju grada. Krenulo je, ljudi. Počinje takmičenje, neka pobedi onaj koji je bolji. Nada, ovi dragulji mora da vrede čitavo bogatstvo. Krećem se prema mjestu zločina kako je i naređeno. Ju, gvozdeni pandur. Ti si uhapšen. Moram da se šališ. Zakasnio si 5 minuta. A trenutno što brišem s plenom. Samo jedan od nas može da dobije posao, a to ću biti ja, zato što ti ideš na put na Havaje. Aloha, bivši područniče Draguljče. Oho, na vidiku nema ni dlakavog, ni gvozenog pandura. I zato ću sada da se poslužim muzejskim blagom. Kraljevski dragulji kralja ta-ta-ta-ta. Mora da vidim. Gle, ovo čitavo bogatstvo. Pogledaj samo ove bisere. Draguljče, jao! Ti si uhapšen, ne možeš me prevariti u tom kostimu mumije. Poručnik Šrafić javlja šefu Šmrki. Imam fantoma uhapšlovanog. Kažeš da si ga uhapšio preda, Guljčeta? Potvrdan odgovor. Ovo moram da vidim. Gledajte. Draguljče! O, ne! Ovo se ne može programirati. Naučno i matematički nemoguće. Samo se ti smeji. Ali mene ništa na ovom svetu ne može da zadrži. Aha, vidiš, mi mačke se uvek dočekamo na noge. Pazi, drugar, plafon je klizav. Ja uvek pobegnem, zato što se nikad ne okliznem. A vidi sad ovo. A sad samo da zbrišem. Ti si uhapšen. Uhapšen, haha, dobar štos. Draguljče. Jeste. Poručniče Šrafiću, jesi li dokračio slučaj? Još ne, još sam upravo na njemu. Gubi se odavde dosadno jedna, a ja odoh na gore.
Pažnja, fantome, odmah da si zaustavio ovaj lift. Sam si tražio. A sada pobegnemo od ove dvojice. Upao si u zamku. Nikako ne možeš pobeći. Jedan način ipak postoji. Prvo, dole! Gde možeš ti? Ja mogu još brže. Ha, ha, potpuno si u pravu. A izgleda da možeš brži da se zaustaviš. Sad me ništa više ne može zaustaviti. Draguljče, ne može biti tu dole. Juk. Dosta mi je, predajem se. Čuveni fantom je iza rešetaka. Divno, odmah dolazim da primim unapređenje, pošto sam tako lako rešio slučaj. Iza rešetaka, u azilu za životinje, pa to je i smešno i komično. Nije baš tako, šefe, to je vrlo jasan slučaj fantoma Čkitisa. I? I sad on misli da je prava mačka. Pa dobro, bar sam rešio ovaj slučaj i otarasio se tog dosadnog šeprtlje draguljčeta. Draguljče, pa šta se dogodilo sa mojim poručnikom Šrafićem, robotom policajcem? Ništa ne razumem. Šta to može da se dogodi super robotu? Samo jedna stvar. Draguljče. Thank you.